Ćao. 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 Se videli neko vreme. Kako ste? Tako je. Dobro, hvala na pitanju. Kako ste vi? Odlično. Hvala na pitanju. Dobro je. Kako je ovo vreme? Je loše? Mi smo dobro. Da, odlično. Recite mi nova pesma, prva ljubav, devojčice, mm-hmm. Kako ste zadovoljni? Ajde, ja ću. Pa ja sam više puta govorila da sam ja prezadovoljna tom prvom pesmom. Ja sam želela da bude brza, da bude moderniji narodnjak, tako da nekako smo se s Milijem poklopili u tome. Baš je odabrao ono što je meni nekako na prvu prijalo i nešto što mi je na prvu onako zazvučalo da bi moglo da bude za mene, tako da ja sam zadovoljna, sad ne znam, nervi. Ja sam prezadovoljan i ja sam, na primjer, želio da bude pjesma u malo modernijem fazonu, ali da ne izlazimo iz okvira onog našeg stila, tako da ja sam i više nego zadovoljan, prezadovoljan stvarno i sa autorima. Taške radio muziku, aranžman, Braje radio tekst, nekako uklopili smo se najbolje što smo mogli i stvarno ja sam prezadovoljan. Reci mi, uglavnom neka nova pesma, jeste li pričao o tom? Pa, već pričam o tome, već sam čuo neke melodije koje bi trebale da budu za drugu pjesmu, ali neću ništa da otkrivam, sve ćete saznat na vreme. Da, pa kod mene je malo drugačija situacija, kod mene će možda, neću ništa da otkrivam pre vremena, ali možda će ta druga pesma biti jedan duet. Ne znam još uvek, ali eto, svakako razmišljamo o tome, pa ćemo da vidimo što će biti od toga. Sad si već samo pomenula duet, svi proželjkuju vaš duet, pa hoće možda se to nekada desiti. Pa zašto da ne? Pa dobro, zašto da ne? Mi smo narodnjaci nekako oboje, tako da bilo bi to možda lepa priča. Ne? Bilo bi nam drago. Da, bilo bi nam drago da se to snimi. Jel pratite novu sezonu i kako je sad kad gledate iz fotelje takmičenje? Pa više se ne mučimo. Da. Mi gledamo nekako sa malo manjom tremom, ali ja sam se pojavio na jednom snimanju nove sezone i nekako sam osjetio želju da te kandidate podržim. Nekako mi je tu bila odgovornost i neka obaveza, jer znam kroz što oni prolaze i kroz što smo mi prolazili nedavno. Tako da pratimo koliko možemo, koliko nam obaveza dozvoljavaju nastupi. Ja im želim svu sreću ovog svijeta i njima i njihovim mentorima, tako da nek najbolji pobjedi i nek se bore koliko mogu. Ja nisam uspjela nešto posebno da ispratim ovu sezonu. Kažem, bila sam na par snimanja i vidjela sam da su tu, moram da ih pomenem, naši drugari iz nekih novih klinaca. Ima ih nekoliko, neću da nabrajam, ali evo, moram da im poželim svima, zaista, svim kandidatima, ali nekako njima posebnu sreću, jer kad smo bili mali, nekako smo sve to zajedno proživljavali i baš nam je to nekako, ne znam, emotivno je kad se setite svega toga, kad se vrati taj neki osjećaj. Da, pa svaka sezona ima nekog koja se takmiči u neki novi klinici, tako da nama je to jako drago i želimo im sreću. Želimo im svu sreću, tako da... Dobro, vi ste imali tu sreću zaista da se tako spojite sa vašim mentorima, da je to nevjerovatno. Vi si sa mnom i dalje u kontaktu. Tako je, naravno. Ana prođe na pesmu. Ana je prezadovoljna. Ja sam i prošli put govorila da je ona onako, čak možda i pre mene, reagovala na tu pesmu. Ja sam onako malo bila skeptična kao da li ne, ne dugo, ali sam bila. A ona je odmah rekla snima i to je to, pa ćemo vidjeti dalje šta će biti. U principu i ona je nekako... Kad smo razgovarali o toj prvoj pesmi, nekako bila za to da se snimi nešto modernije. U smislu, ne da se pobegne od narodnjaka, ali da bude moderniji aranžman, da bude moderniji zvuk, kao što i Nervinova pesma isto. Jeste narodnjak, ali moderniji. Tako da tu smo se nekako složile. Ona je prezadovoljna, čujemo se stalno i viđemo, tako da pozdravljam je ljubim. I Snežu da pomenemo. Snežana, naravno, pa ja ne mogu, kako ljudi izostavim? Ja moram da pomenem da mi je bila ogromna čast, jer na moju prvoj pesmi je Snežana prateće vokale izvela, tako da ja joj se ovom prilikom zahvaljujem i stvarno nekako mi je to bilo ogromna čast i gušt da mi takva zvijezda i takva legenda bude prateće vokale. Oni se zahvaljuju za prvo pesmu, ja se zahvaljujem za sve prateće vokale u toku takmičenja, jer možda nisam pomenula do sada, ali ona je pevala, svaka pesma njena koja je bila, ona je pevala prateće u takmičenju, tako da hvala vam od srca na svakom pratećem vokalu. Nešto ste čuli, ti putuješ u Ameriku skoro. Tako je. Je Sandra ide ili druga ekipa? Kad ti ideš? Mi idemo, da, Viki, Nermin i Taške idu odvojeno, oni idu sad uskoro, pred novu godinu, malo posle februara ponovno. Mi idemo desetak dana prije nove godine, da, imamo nastupe, prvi nastup nam je u New Yorku, onda zatim Atlanta, Jacksonville, St. Louis i naravno nova godina i Chicago. Tako je. Ja idem februara, ali još uvijek nemamo tačne gradove gdje ćemo nastupati, tako da
pa to ostavimo malo po strani, dok se ne zakuvaš se kaže kako treba. Jeste mogli da zamislite da ćete posle prve pesme to koju ste snimili otići na američku turneju? Ne, ja na primjer nisam mogao da zamislim da ćemo iz prve sezone da napravimo takav uspjeh i da ćemo da snimamo pjesme na kraju godine. Nekako, nismo iz klupe, što se kaže, otišli u takmičenje, napravili ogroman uspjeh sa svojim mentorima. Naravno, oni su se sa nama borili, to moram da kažem i to ću hiljadu puta da kažem, da bez njih mi sigurno ne bi napravili to što smo napravili. A pjesme su kao šlag na torti. I naravno, ova američka turneja, to nisam mogao ni da sam. To neko ne može ni za 20 godina karijera. Baš tako. Tako je. Pa ja sam, kad sam se prijavljivala sa Instagrama, onako mi je bilo u glavi, to je više jedna sezona, pa ćeš ispasti u nekom drugu, drugu, treća, nemam pojma, pa će onda druga, pa treća, pa tako. Međutim, desi se... I koliko si ti planirala sezona? Pa nisam ja planirala, ali prosto nisam očekivala da će u prvoj sezoni, da ću iz prve sezone izaći takvim ustavom. Zaista, bronza, što se kaže, nisam ono da čekam. Da te pitam kako ide faks? Joj, dobro. Dobre. Pa, upisala sam ono što volim. Upisala sam ono što volim, tako da mislim da, kao i kad je muzika u pitanju, kad se radi ono što se voli, nekako ništa nije teško. Baš tako. Oboje ste vam dobro, ti si iz Bosne, ti si iz Niša, a sad je epicentar svega ovde. Hoćete se preseliti, jeste se preselili? Kakvi su tu planovi? Pa, ja sam... Kad god da se nalazim u Beogradu, kod Violeti. Stvarno mi smo kao neka porodica. I ja mislim da ćemo mi biti primorani da se jednog dana preselimo u Beograd, tako da to će nam karijera tražiti. Jer je u Beogradu sve. Tako je, prosto s kim god da sam pričala nekako iz manjeg mesta, evo ja sam u Srbiji, ali ne može se iz manjeg mesta. Evo Niš, ajde, nije, da kažem, mali, veliki je grad, ali prosto u Beogradu je sve. U Beogradu su emisije, u Beogradu su gostovanja, u Beogradu su ljudi, mislim... Lakše. Svakako je lakše i epicentar svega je Beograd, tako da ne gine na Beograd. Hvala vam puno. Družimo se, uvek ste lepo društvo i hvala što češće da osviđemo. Hvala najljepše.